autokratija ostavila svoj pečat na struji koja se zapalila, nego da je isto tako dozvoljeno pristup većem broju ljudi nego što taj prostor može da primi. A to je u zemlji gde ništa nije u redu, ne može da bude u redu ni radna dozvola. Pa jeste videli na televiziji Ivica Dačić kaže, neka se meni niko ne obrati zbog prekršaja saobraćajnih, neću nikom da pomognem. A pošto ja to nisam izjavila, meni se niko i ne obraća jer ja nikom ne mogu da pomognem, a njemu se znači obraćaju ljudi. A saobraćaj je isto tako strašan kao što je i požar, jer tu se isto gine, ali ako je on to javno rekao, onda ja mogu da mislim koliko je to iza zavesa toga, jer znate, to je prosto neverovatno da potpredsednik države i šef policije kaže nemojte od mene da tražite da pomogne. Znači svi traže od njega da pomogne, da kad su krivi nisu krivi. I pošto se on brani, znači mnogi koji su krivi su proglašeni da nisu krivi. Tako i za požar. Ali to kad treba da žalimo 6 mladih života, onda je to jezivo. A ovaj požar, mi više i ne čujemo mnogo vesti o saobraćajnim nesrećama. Toga isto svakodnevno ima, jer ja sam, na primjer, čula da ljudi za 1.000 evra mogu da dobiju dozvolu da voze. Da kupe dozvolu? Imao je sa instruktorom 10 časova vožnje i onda da 1.000 evra i onda mu daju dozvolu i on vozi. Mislim, to je isto strašno. Jedan moj vozač koji me je vozio pre neki dan... Nisam. Vi ste me danas vozili, Marko. I onda taj je rekao nešto fantastično. To vi koji vozite sigurno znate. U jednom času je on sasvim usporio i ja kažem, pa šta je ovo? Što smo stali? Kaže, ja znam kolika sam ja budala, ali ovaj koji vozi odande čini mi se da je još veća budala od mene, pa ću ga sačekati da prođe. I to naravno da to ne može da bude zakon ceste, ali opet je pametnije nego da smo se sudarili. Naravno. Tako da žao mi je ovih mladih ljudi i strašno sam zapanjena što je Marko ispričao. Ja nisam znala da je to sa vratima, da je to zakon, da vrata moraju na napolje da se otvaraju. I ako je zakon, onda ja ne mogu da shvatim kako je moguće da dobijete radnu dozvolu, a da se vrata vaša otvaraju na unutra. Verovatno ovaj kaže, zameniću to tokom nedelje, nikad ne zamenim, svaki sledeći put kad dođe inspekcija, gurne se 50-100 evra da je to u redu i to tako funkcioniše. Ali nažalost, opet u zemlji gde ne možete da se zaposlite, nekako u svemu ovom tragičnom ima i nešto optimističko. Ovo što je Marko sad rekao, da obećate da ćete zameniti, ne pada vam na pamet da zamenite, mislite meni se to neće desiti, to je još uvek balkanski optimizam koji nas održava u životu. Jer znate, kad ne možete račune da platite, kad ne možete platu svoju da naplatite, kad ne možete radno mesto da nađete, onda stvarno je teško reći ko je tu kriv. Jer moguće je da i ta partokratija koju ovoliko pominjem, zato što ovih dana nas bombarduju tom rečju, to i te partije nemaju šta da rade, jer vi kad nemate, nemate. I morate da tražite da obeća i da i vi ne očekujete da će da uradi. Mi smo žrtve lošeg sistema koji već 10 godina vlada u ovoj zemlji. Znate, ono što srpski narod divno kaže, riba od glave smrdi, da nema. Beograd je pun plakata gde su neki političari uslikani i piše njima je dobro, a vama... I to je baš ovako... Dovoljno rečeno. Pa tačno je tako da ne možete okriviti, svi smo žrtve osim onih. Ima i jedan plakat, kaže, on sedi sam i neću da favorizujem političara ko sedi sam, svi ga znamo i sedeće i dalje na našim glavama.
kako god mi budemo glasali, nema. To znate da mi sad imamo zakon da uopšte nije važno koji broj građana izađe na glasanje. Koliko je izašlo, šta su oni glasali, po tome će biti izabrani. A sećate se, još ne tako davno bilo je da izbori su uspeli ako 50% plus jedan glasač izađe na... Nema to. Onda isto predsednik ne može da bude više od dva puta. Sad su doneli zakon da može da bude i više od dva puta. Da. Mi samo možemo da gorimo i da budemo krivi. Vidjet ćemo šta će nam taj Đurđev dan doneti. Vraćamo se mi sada na našu temu pa da još i Iliju čujemo. Pa po mom mišljenju to je nemarnost nekih ljudi, to što je baš Marko rekao, doće neko i reće srediće to sledeći neki put, sve će biti gotovo tokom ove nedelje. Po mom mišljenju taj čovjek to samo kaže čisto radi reda, sledeći put će opet to ponoviti. Po meni glavni problem je to što će ovo biti tema naredna ta dva, tri dana od kad se to desi, ko što je ovo, već se sve sleglo oko toga, nema više toliko prašine, toliko priče i opet će se za nekoliko meseci, nekoliko godina opet to desiti. Ovo nije prvi put da se tako nešto dešava, da zbog nečije nemarnosti, zbog nekih, tako reći, glupih stvari se neko gubi živote. To su sve mladi ljudi koji su fakultetski obrazovani, koji su zaista uspešni bili u tome što su se bavili, svakako velika tragedija. Po mom mišljenju sve se to mora promeniti, ali kao što je gospođa Eva rekla, riba smrdi od glave. Znači to se mora menjati od glave sve u našoj državi. Ja sam znam u Zrenjaninu, nijedan lokal, što ja znam iz mog iskustva, nema vrata, to što je Marko rekao, da se otvara prema napolje. Znači, ni požarno stepenište, ni tako dalje. Ništa, i nijedan naša diskoteka nema, na primjer, ukoliko se desi neki izlaz za požar, neki hitan izlaz, to je što se desilo u Novom Sadu, možda je bio neki izlaz, možda bi ti ljudi koji su se pokušali sakriti u WC-u, možda bi uspeli da izađu na taj drugi izlaz. Ja se nadam da će sve to popraviti, ja sam trenutno tim godinama gde se puno izlazi i svaki vikend ima nešto. Sve više i više ljudi izlazi, diskoteke su pune, a nema mere bezbednosti, nisu na visokom nivou. Po meni sve to treba srediti i nadam se da će ljudi koji dođu na vlast ili koliko ovi novi ostanu sve to uspeti da srede i da će sprečiti da se takve stvari dešavaju. Eto, ostavili smo im temu za razmišljanje, a mi sada prelazimo na Moj stav. Svoj stav ovoga puta iznosi Dejan Matić. Da pogledam. A šta znači biti uspešan? Ako ima takvih da kažu da im smeta i da ne prija popularnost, verujte da lažu. Popularnost je jako lepa stvar, ali je isto tako treba znati nositi. Koliko je god moguće izaći u susret svim fanovima, ja ne znam, možda jesam nekad kad je bila neka gužva, frka, pa se žuri da se izađe na scenu, na binu, pa odbijem slikanje, ali odbijem za posle prvog bloka ili tako nešto. Fanovi, publika koju sam ja, recimo, vrlo brzo stekao, su me postavili na mesto gde sam ja danas. I treba apsolutno izgraditi odnos sa publikom, biti normalan koliko je to moguće danas. Ali trudimo se, ja se bar trudim da budem sa obe noge na zemlji. Ne smemo zaboraviti kako smo počeli, odakle smo počeli, kako sam se borio da stignem do ovde dokle sam danas. I mislim da je, i naravno, ponuditi kvalitet, ne razočarati publiku uvek, ako imaš nešto novo dobro prezentovati, ne po svaku cenu. I biti originalan, biti svoj, i mislim da je zaista uspeh zagarantovan. Čuli smo našeg prijatelja Dekija, mislim da je sve to lepo sročio, ali sada ćemo čuti šta o tome misle naši gosti. Evo, Ilija, najmlađi si pa da probiješ led. Šta je tebi zapravo donela ta popularnost? Pa, ta popularnost kod mene možda još nije toliko prisutna, jer ja sam
samo jedan običan igrač stojnog tenisa, u našem gradu stojni tenis jeste popularan. Kako jedan običan reprezentativac? Pa dobro, ima takvih reprezentativaca uz mene, u svakom sportu, mali milion. U Zrenjinu takođe, iz mog društva takođe ima par reprezentativaca, tako da sam ja samo jedan od njih, tako da kažem. Ta popularnost je prisutna u nekim granicama normale, što se videlo sada i na proglašenju sportiste grada po izboru čitalaca nedeljnog lista Zrenjinin, gde je stonotenski klub Banat, kao i naš trener Zoran Mulić i ja, koji smo pokupili brojna priznanja, prva mesta. To je dokaz da smo popularni oko sebe, ja to još ne osetim. Ja sam mlad u gradu, kao što je Zrenjanin, gde svakog poznaje. Za mene su svi čuli preko novina, preko televizija, često se pojavljujem tu, ali smatram da još nisam toliko popularan kao što je, na primjer, Dejan Matić, koji priča o tome, koji ima svoje fanove, koji je poznat i po celom Balkanu, po većem delu Evrope. Tako da smatram da ta popularnost ne treba nikog da diže u nebesa s tom popularnošću, treba se nositi nekako normalno. Ukoliko se desi da jednog dana postanem svetski popularan ili kako god, nadam se da ću to znati da nosim. Ono što uvek kažu, nikad ne treba zaboraviti neko ko je bio uz tebe od početka ili kad si bio na najvećem dnu, kada si na vrhu, svi će doći do tebe, svi će te tapšati po ramenima i reći, eto, najbolji si, uvek smo verovali u tebe. Po mom mišljenju, takvi ljudi treba se odvojiti sa strane, držati ih na nekoj distanci i uvek vrednovati one ljude koji su od početka bili tu. Znači, kada je bilo najteže, oni su bili tu da pruže to rame neko, neku utehu, i nadam se da će svi tako razmišljati, i nadam se da ukoliko se meni to desi, kao što sam već rekao, da ću ja biti takav. Da se nećeš uobraziti. Evo, mi smo zapamtili šta si ti sad rekao, pa pošto si još mlad stoji u tebi još podugačka karijera, mada već imaš mnogo uspeha, mi ćemo te opet zvati, ti nemoj da se uobraziš, nego dođi. Evo vaš komentar. Mnogo mi je teško na to da odgovorim, bez obzira što ja imam 100 godina i imam sve iza toga, ali svih mojih 100 godina sam upravo trošila na to da dokažem da nema velikih i malih ljudi i da nema pobednika i poraženih. Da jedina vrednost ovog života je da ste živi u ovom času. A to što je naše zanimanje takvo da nosi neku popularnost, pa to meni samo donosi to da ja upoznajem više ljudi nego što bih inače upoznala. Ali nikako mi ne donosi to da ja sad treba da imam strategiju sa tim ljudima i da sam ja više od tih ljudi. Ne, mi smo svi jednaki na ovoj planeti. I onaj beskućnik koji neće da učestvuje u životu i onaj milionar koji pak suviše učestvuje u životu, ja ne vidim razlike među ljudima i ne vidim razlike ni među zanimanjima. Jer znate, u mojoj ulici ima dva pekara i to su zvezde u mojoj ulici, i jedan i drugi pekar. Jedna strana ulice voli ovo pecivo kod ovog pekara, a druga strana ulice voli ono, i vidim da moji pekari se i ne utrkuju ko je od njih slavniji. Jer ako mi pevamo, pišemo romane, glumimo, to je isto tako nekome hrana, kao što su te kifle. I za sve, Bog je to tako podesio, da za sve nas ima mesta. A popularnost, šta, sad mi pričamo o popularnosti i pređemo granicu Bugarske i više vas niko ne zna. Da, to popularnost je potpuno rastegljiv pojam. A isto tako, ako bi Madonna došla u Beograd i šetala se, verujte mi da 50% ljudi bi reklo, jel ovo Madonna, nije Madonna, jel Madonna, nije Madonna. I to je, popularnost je potpuno nešto... Vi treba da pevate, ja treba da pišem ili glumim, vi treba da igrate ping-pong jer volite, vi vodite, i da je sreća na ovom svetu u tome da mi volimo to što radimo. A to što ova civilizacija u kojoj živimo nas goni, stalno govori da mi moramo da budemo neko. Ja sve moje godine trošim na to da dokažem ljudima da ne moramo da budemo neko, nego treba da se trudimo da budemo srećni, da od toga većeg dara nema i većeg poklona.